visok. Iri, idi reci neki kuva kafe. Thank you.
Ko me mene moja nana roči kreća, kada ja joj kažem neću moći jer u vrtić moram poći, da stavimo školku slavu svetite na svetog zau, od svetoga save nema boje špeta, donel mi papučice i puna pereca, da sveti zava godine dva put, on bi meni donel čak i dinski kaput. Ajde, djac. Thank you.
zajedno. Aj, poređajte se, ako ćete zajedno. Devojčice gore, dole, nek se zašavu ti. Dobri su vi. Ajde. To je to. Ano. Stavlja kao... Pa ne, ima veze bolje ovo. Zajedno. Ja znam.